Postoji izlaz. Prijavite nasilje. Obratite se mobilnom timu opštine Knjaževac. Telefoni 92 064 894 2101 i 064 894 2102. Od 2006. godine, kada je ostao bez posla, Stevica Spasić se okrenuo poljoprivredi i u svom gornjem zuniču počeo da bavi proizvodnjom mesa i mleka bio sam u IMT-u radnik 22 godine i to je propalo, kao što znate, i onda smo počeli od ništa. Znači, ovo je pre pet godina od kamen temeljac i sobstvenih izvora. E, koliko krava imate? Imamo osam krava i tri bika. Nameravate da proširite proizvodnju, da uvećate? Naravno da nameravam. To je, znači, država ako pomogne nešto, to će onda da bude brže. Mleku predajemo u Imlek. Znači sa njime imamo saradnju od prošle godine od juna meseca. Imamo svoj laktofriz, dolaze svaki dan kamionom cisterna. I tako. Jeste zadovoljni saradnjom sa Imlekom? Sa saradnjom smo zadovoljni. Cena je znači, solidna i plaćanje je redovno. Ovakva gazdinstva treba da postanu samodrživa i mi ćemo im u tome pomoći, rekao je prilikom posete porodici Spasić, ministar poljoprivrede Dušan Petrović. Krediti koji će do tri godine biti na raspolaganju zemljoradnicima u dinarima sa fiksnom kamatom od 8% bit će upotrebljeni upravo da ovakva domaćinstva budu snažnije nego što jesu. Dakle, više puta sam rekao da, da je naš cilj da što veći broj gazdinstava u Srbiji dođe u samodrživo stanje, da ljudi imaju 25 bikova u tovu, da imaju 10 mlečnih krava, da imaju 40 koza, da imaju 100 svinje u tovu da mogu da obrađuju najmanje 10 hektara zemlje da bi mogli da proizvode najveći deo hrane za proizvodnju, za, za ishranu svojih životinja. Dakle, povećanje stočarstva je strateški cilj u zemlji. Vidim da postoje određene narazumevanja, čak i ljudi koji su se bavili vrlo važnim poslovima u državi e, iskazuju određene rezerve što ja naravno poštujem dakle nije moguće da mi promenimo preko noći strukturu naše poljoprivrede i nije moguće da sa 28,3% za jednu, u jednoj godini dođemo do 60% stočarske proizvodnje u okviru celokupne poljoprivredne proizvodnje ali je nužno da krenemo u tom pravcu ja sam siguran da ćemo mi napraviti značajan pomak u ovoj godini Najveći deo programa za operacionalizaciju uredbe o subvencionisanim kreditima biće donet ove nedelje, rekao je u gornjem zuniću ministar poljoprivrede Dušan Petrović.